Ovih dana novo beogradsko naselje Stepa Stepanović dobilo je i svoje prve stanare. Veliki broj njih do stana je došao koristeći subvencionisane kredite. Pa, početkom prošle godine sam rešio da uđem eto, u proceduru kupovine stana preko kredita i tada je jedan od opcija za kupovinu bila novogradnja u naselju Stepa Stepanović. Prosto rešili smo da uzmemo subvencionisani kredit i tada je bilo nekoliko banaka koje su nudile subvencionisane kredite za ovo naselje. Jedna od njih je bila AIK banka, tim pre je bila velika prednost što je AIK banka konkretno finansirala ovu zgradu u kojoj sam ja želao da uzmem stan i sa druge strane AIK banka je u tom trenutku od ostalih ponuđenih bila jedina aktivna na društvenim mrežama i meni je to na neki način podrazumevalo da ću moći lakše i bolje da komuniciram sa njima. Meni bi nekako bilo najbitnije da u samom procesu kupovine stana najmanju peripetiju imam oko papirologije vezano za kredit i sve što prati kupovinu stana preko kredita. Ljudi koji su tamo radili, koji tamo radi dan danas, koji su mi pomogli oko podizanja kredita, su izašli u susret i većinu tih nekih stvari koje treba da se, da se urade smo zajedno završavali i veoma su bili predusretljivi za, da kažemo, moj pristup podizanju kredita. AIK banka je na samom početku kampanje kreditiranja otvorila web sajt na kome je detaljno navedena sva papirologija neophodna za ovo kreditiranje. Sajt je bio postavljen paralelno sa mojim podizanjem kredita i na tom sajtu je bilo prvi put, za razliku od drugih banaka, bila opisana procedura u nekoliko koraka šta sve nosi, šta sve treba da uradi čovjek koji želi da podigne kredit. I kada prosto imate tako sve podeljeno na jednostavne stavke, onda idete lepo redom i sve završavate.